Peterson's Russian. Da seti razumem. Kozova je domsu prošla mnoga deca I veoma mnogo njih su izašli na pravi put. Ispali su ljudi. I to kakvi ljudi, s obzirom kakve su barabe bili. Da ti uzmemo slučaj ovog dana. Žutića. On je danas diplomirani mašin bravar. A kakav je lopov bio? Siće, reci u Monte, kakav je bio? Jes, druže, direktore. Bio je stvarno strašan. I ti si mi neka svećka. Koliko jedinica imaš? 10. 8, druže, direktore. Još geografiju nisam odgovarao. Jes, to će da ti izvrti.